Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da mi je opet u gostima došao primarijus doktor i hirurg Ale Kračić ispred pokreta Srpske saborniste. Pomoz Bog, gospodine Račić. Bog vam pomogu. Evo, rekao sam da ste došli i ispred pokreta Srpske sabornosti, čisto pričat ćemo i o politici, pričat ćemo i o zdravlju, naravno. Pa 1. februar je kampanja počela. Počela, što se kaže. Ah, kako su krenuli, kao da nije, jer svi zbog ovih, svo ovo gripa ili šta li je, nekako su se povukli. Nego pričat ćemo o tome i o Kanadi i o svemu ostalo, nego ajde za početak, pošto ste i vi i ja sam rusofil. Meni, juče sam čitao jednu vest, meni jako zanimljivo, ali nadovezuje se ovo što se dešava u svetu. Bojim se da je to neki novi reset za 2022. godinu. Naime, čitajući tako stranu štampu, naiđem na intervju neki vaš kolega, ali iz Ukrajine, iz Kijeva, lekar, došao je u London i onda sad pričao sve u svačemu. On je čak i zapadne Ukrajine, ne voli baš nešto ni preterano Rusiju. I kaže u jednom trenutku, zanimljivo intervju, kaže, najveće iznenađenje doživio sad u Londonu, to što je saznao da je on da su Ukrajinci i da je on u Kijevu u ratu već sa Ukrajinom, sa Rusijom, i samo što nije počeo rat, a da to on nije primetio u Kijevu, niti da je primetio da je neko u njegovoj okolini toliko bio u nekom raspoloženju ratnom i da samo što nije počeo rat kao 2014. godine. Pa kako komentarišete tu rusko-ukrajinsku krizu i da, eto, ljudi iz Kijeva manje se boje rata nego što se Evropa boji tog, nazovimo, budućeg rata? Da, pa u principu ta zapadna obaveštajna zajednica, da je tako nazovem, ona priprema teren tim izazivanjem straha od nekih događaja koje unapred predvidi, u stvari planira. Samo što oni to spinuju kroz medije tako da oni to predvide, a da ne učestvuju u planiranju, u stvari to sve planiraju da bi do toga došli. Ovde je reč o tome da ta nekakva doktrina koja je aktuelna nekih 200 godina poslednjih, da Sloveni treba da ubijaju Slovene, dakle da se na Ruse okom i preostali deo Slovena je i dalje u opciji. I to posebno anglosaksonski taj lobby insistira na tom sukobu među slovenskom, dok nekako ovi Nemci ispadaju nekako žrtveni jarci. Oni u dva svetska rata su izvukli daleko deblji kraj od anglosaksonaca i nikako ne vide da je njima u stvari prirodni savez sa Rusima. Znači, mi jedino imamo one između Hitlera i Staljina savez koji je potpisan. Sad, kakva god su bila ta dva diktatora, ipak nešto su malo razmislila da je to prirodni savez dva najveća naroda u Evropi. Ali vidimo da protiv tog saveza ovi ostali se svi bore, jer im ne odgovara iz pre svega ekonomskih relacija. Jer ako dođe do saveza između Nemačke i Rusije, to je apsolutna kontrola Evrope. Nema tu, niko drugi neće moći ništa da uradi. Dakle, to je jasno još ako se slučajno i Francuzi priključe kao u vreme Petra Velikog, što je bila zamisao da se Rusija okrene Francuskoj, onda je to gotovo. Tu su anglosaksonci istisnuti potpuno sa kontinenta. Mogu da žive po onim svojim ostrvima. Oko toga je suština tog problema. Ja sam sad uprošćeno rekao ovo što vam neki vaši sagovornici pričaju po 5 sati. Dakle, sve se radi oko toga i to traje negde 200 godina. Mi smo tu suviše mali, nebitni, ali eto, nekakav smo kamen spoticanja zbog te naše rusofilije, u stvari naše samosvesnosti da su to naša braća i da nije lepo ih tako prodati, kao sad što su uvedene sankcije Belorusiji i Lukašenku, koji čovjek u vreme NATO agresije sa Jugoslavije jedini sleteo ovde. Oni su morali da obustave bombardovanje ta dva dana kad je ovde bio. Ljudi se ne sećaju kakav je to doprinos. Znači, dokazao je da može i tvrdo da se igra. Oni su i pretili da će da mu oborave. Naravno, nisu smeli, zato što je nuklearna sila uz podršku Rusije i Jelcin bi drugačije reagovao, koliko god je bio alkoholičar i to za Lukašenka bi drugačije reagovao. Dobro, to da, nego to nije smelo da se radi. Drugo, njegov konu je od 200 šlepera, ne sme se zaboravi. Znači, šta to znači, prođe 20 godina, odmah nož u leđa, kakav smo mi to onda narod? Mislim, mi nismo takav narod, takvi su nam ovi sad što su na vlasti, za bodu nož u leđa svakom ko je neko dobro činio. Imate sad od pre neki dan i uvedene sankcije Siriji, koja nije priznala nezavisnost Kosova i Metohije. Pa kakva je to poruka tim državama koje nisu priznale nezavisnost Kosova i Metohije?
Vi sada sa ovim što su uvedene sankcije Siriji u stvari pospešujete zemlje koje nisu priznali da priznaju. Eto, kao neku recipročnu meru zbog tih naših budalaština u diplomatiji. Pokret Srpske sabornosti je tražio ostavku u ministra Selakovića još kad su uvedene Belorusiji sankcije. Pa je sad ponovo obnovljen naš zahtev da hitno taj čovjek ne sme bude šef diplomatije više. Čak i ako želi da se napravi neki zakulisni manevar, moraš sam da smeniš šefa diplomatije. Ako imaš iole mozga, ako imaš smisla za društveno-politički rad. Zbog ta dva skandala, pre svega Belorusije, a onda i Sirije, ti moraš da promeniš šefa diplomatije. Ili da ga smeniš pa da ostaviš upražnjeno mesto do tad neki zaduženi potpredsednik vlade vodi taj resor. Dakle, ne vidim više ni ideju o društveno-političkom radu i životu kod naših vlastodržaca. To je potpuno jedan raspad sistema gde se zaista više žargonski rečeno ne zna ko pije, ko plaća. Slušaju se samo direktive pojedinih zapadnih ambasada, dakle ne i svih, jer vi znate da imate nekoliko članica i Evropske unije i NATO saveza koji nisu priznali nezavisnost Kosova i Metohije. I umjesto da su sa tim zemljama najčešći odnosi, Španija, Slovačka, Rumunija, Grčka, mi imamo sa tim zemljama vrlo neke čudne odnose, a sarađujemo sa onima koji su nas i najviše bombardovali i doveli do najvećeg razvoja ovog kriminala privrednog koji se ovde dešava, koji šalju ovde razne eksploatatore da nam zagađuju životnu sredinu. Dakle, to je neverovatna jedna pojava ovde koju ja uopšte ne mogu da shvatim, čak i da je iz ličnog interesa nekih ljudi, da toliko ti sada odgovaraš tim zapadnim ambasadama koje nam direktno nanose zlo ovde, iz koji je to tvoj lični interes? Da ti se dete školi inostranstvo, ti daju pare neke. To je najveća budalaština. Dakle, očigledno da je kadrovanje u našem društveno-političkom životu protkano time da se interesi tih nosilaca krupnog kapitala sa zapada ovde sprovode na taj način što se ovde u državnom sistemu postavljaju loši kadrovi. I da oni preko njih rade posao, naravno kao veliki eksploatatori privrednici, da podobljavaju čitav državni sistem svojim potrebama kao velikih nosilaca krupnog kapitala, da na taj način uspeju da svoje interese ovde kroz promenu zakonodavnog sistema upodobe sebi sve od ustava pa do podzakonskih akata. Kako se odbraniti onda tome? Pa ova vlast ne bi smela više da ostane. Znači, posle svega nikako. A ne bi smela da se vrati ni ona prethodna, koja je isto to radila samo u rukavicama. Ovo je sad potpuno otvoreno, pošto ovi nisu vešti toliko u tim mahinacijama, nije u rukavicama kao što je bilo u vreme Demokratske stranke, ali ni jedni ni drugi ne bi zaista smeli posle Pira da budu na vlasti. Ni bivši, ni sadašnji. Neka se ne ljute, ali zaista treba da iole mozga imaju sami da se povuku sa političke scene, nego je problem to procesuiranje. Kogod dođe pošten, predaće jednom nezavisnom tužilaštvu predmete i doći će do procesuiranja. Vidite da oni očigledno više ne mogu nigde ni da idu, nego toliko su zapeli da ostanu ovde u državnom sistemu, jer im je ovde najsigurnije, pošto je očigledno zatvoren jedan krug između bivše i sadašnje vlasti u okviru tih dogovora o smenjivosti i nasleđivanju vlasti, da oni jedne druge ne procesuiraju. Setite se kampanje 2012. godine u kojoj je Vučić bio najglasniji. On je maltene pretio da će pohapsiti jedno 200.000 ljudi. Takva je bila njegova kampanja. Niko osim Miškovića. Dakle, umeđu vremenu dolazi dogovor, o što je on shvatio neće biti večito na vlasti, da se formira opozicija, očigledno od članova bivše vlasti, dakle, ne samo Demokratske stranke, nego još nekih stranaka DOS-a, od kojih je više od polovine prešlo kod njega. Dakle, prelaz tih ljudi je krenuo sa Vesićem 2013. i završio se sad sa Šapićem. To je praktično jedna stranka, mislim na Naprednu stranku, koja je veoma slična nekadašnjoj Demokratskoj stranci koju je vodio Boris Tadić. Praktično su glavni operativci isti ljudi, samo je umesto Tadića Vučić. Mi sada takvu stranku imamo na vlasti. Ministri, operativci, glavni su oni koji trče po terenu. To su ti ljudi koji su bili i u vreme Demokratske stranke. E sad, ako je tačno ono što se priča zbog čega ovde gospodin Matthew Palmer često dolazi, da je prilikom raspada radikala i formiranja Napredne stranke dat jedan ovako period od 10 godina vlasti za Naprednu stranku, onda je sasvim moguće da Vučić objašnjava tim svojim američkim partnerima da je zaista reč o istoj stranci koja je bila u vreme Tadića, znači operativci su isti, a da je samo on kao lider
umesto Tadića. Onda zašto bi Amerikanci kao pragmatični menjali vlast? Da, kad imaju svoje ljude tamo gde treba. Ista stranka, samo je Tadić umesto Vučića onda bio. Pa dobro. I to je ono što Tadića jako nervira. Ja ga vidim sada kad se on javlja u medijima, on je očigledno imao obećanje da će posle 10 godina da se vrati na vlast. To više. Ja samo čekam kad će to da kaže. Još je ostalo samo da kaže negde u nekoj emisiji. Ali Amerikanci tu pragmatično razmišljaju, Vučić je napravio identičnu stranku koju je imao Tadić, samo je ono mesto njega, od njih baš briga koji je na čelu, važno je da ovi drugi koji rade posao, dole su oni koji odgovaraju njima. Eto, to vam je uprošćena društveno-politička scena u Republici Srbiji, jako je teško za ovaj narod, jer ti bi ljudi svi trebali apsolutno da se povuku sa političke scene, dakle i bivša i sadašnja vlast. Dobro, ali mi imamo problem, gospodine Račiću, da ova vlast nije samo politička vlast, nego je vlast i kriminalaca, govorimo, ali bukvalno imamo o afere silne od Jovanice pa do Velje i Nevelje. Pa vidite, kako onda s tim da izađemo? Ja se ne sećam ovolikog procesuiranja funkcionera napredne stranke. Znači, ne sećam se ovolikog procesuiranja nekih funkcionera drugih nekih stranaka. Tu postoje dve mogućnosti. Ili ranije stranke su krile kriminal svojih funkcionera, a ovi više ne kriju, ili je ovde sad tolika količina kriminala da ne mogu da sakriju. Vi imate samo u Beogradu, dakle, pošto vi znate da će Pokret srpske sabornosti pre svega akcenat da stavi na beogradsku kampanju. Da, pričat ćemo o tome. Da, imate slučaj hapšenja predsednika opštine Grocka, zbog paljenja kuće vašem kolegu novinaru, jedino još mogu da ga ubije, dakle, neverovatan kriminal. I drugi, zbog milionske afere i pljačke koju je napravio predsednik opštine Palilula, gde je uhapšeno 30 službenika, od čega 6 građevinskih inspektora. Dakle, ako je 30 službenika, predsednik opštine i 6 građevinskih inspektora uopšteno, je li to organizovan kriminal? Znači, vi imate organizovan kriminal u okviru vrha napredne stranke koja je postavljena u institucije sistema da radi. I oni izvrše hapšenje svojih ljudi i hvale se time u medijima. Dakle, ja zaista ne znam kako ovaj narod može to da toleriše. Znači, vi se hvalite da ste pohapsili one koje ste postavili u državni sistem da vode računa o narodnim parama iz budžeta, a oni su formirali organizovanu kriminalnu grupu po beogradskim opštinama koja je pljačkala narodne pare. I onda se vi hvalite kako ste ih pohapsili. Pa ko ih je postavio? Zlatanović? Znači, ja neverovatne... Jedina stvar koja se tu razlikuje u odnosu na DOS-ov režim je što naprednjaci vam sve ispričaju. Oni kažu, pohapsili smo moje predsednike. Ali to predstave kao pozitivnu stvar umesto da tu je krajnje negativ, pa ti si te ljude postavio. Pa onda imate sad skoro ove afere oko elektrodistribucije, opet se hvale, smenili Grčićo, polupismeni diletanti iz pečenjare došli tu. Pa koga je stavio tu? Koga je postavio na to mesto? I oni se tako hvale kako, eto, oni su to rešili ovamo, milionska šteta koju su takvi kadrovi napravili. Dakle, neverovatne stvari se dešavaju. Zaista čovek ne može da se ne nasmeje da vi u stvari teške prekršajne i krivična dela koje su vaši funkcioneri, od toga su neki bili i članovi glavnog odbora napredne stranke, ko što je bio ovaj predsednik opštine Grocka. Dakle, vi se hvalite njihovim sankcionisanjem da bi narod glasao za vas, jer vi kao hapsite i svoje. U čemu je tu trik? Ne razumem. Dakle, to je prvi i ozbiljan znak da ćete vi i dalje takve postavljati. Jer svako mora da prođe kroz stranačku proveru da bi došao na neko mesto. Znači, vama je odgovarao lopov i hohštapler koji će od tih sredstava davati nešto i u stranačku kasu da bi stranka opstala i da bi se bogatila. A ovamo ste ga uhapsili kad je preterao u meri pljačke. Znači, vi postavljate hohštaplere i kriminalce koji imaju meru koliko smeju da kradu. Ali možemo onda taj sistem da smenimo samo olovkom ili je potrebno nešto drugo osim olovkom? Ja mislim da je referendum koji se desio jedan negativan pokazatelj koji govori u prilog tome da ne može olovkom. Na moju veliku žalost, mi smo kao Pokret srpske sabornosti to konstatovali, ali se još za to borimo, zato što Upravni sud mora da donese odluku o tome da je referendum nevažeći, jer su probili rok od 60 dana u izjašnjavanju građana. Mi smo isto kao Pokret srpske sabornosti podnosili
neke prigovore Republičkoj izbornoj komisiji i naši kontrolori su na nekim mestima učestvovali, posebno u Vojvodini. Pazite, nepravilnosti su neverovatne. Dakle, sve počinje posle 17 časova. Dakle, nas su izveštavali naši ljudi da odjednom se ubaci 10 listića. Sve za da. To se radi. Kako meriš broj prekršaja? Dakle, od 10 listića samo jedan može da bude ispravan. 9 je ubačeno pogrešno. Niko ne može da kaže kako je to jedan. To je 9, znači prekršaja. A ne jedan. Da, da. Tako mora da se računa. I vi ste došli u situaciju, što sam ja objavio na jednom videu koji je skinut sa YouTube-a, da ste vi imali po biračkom mestu 2 prekršaja, znači 2 nepravilnosti. Sad to mi kad pričamo ovako, po biračkom mestu 2 nepravilnosti, možda neka penzionerka nije dobro zagledala nešto, to ne deluje strašno. Međutim, 2 po biračkom mestu, 8000 biračkih mesta, to je između 16 i 17 hiljada prekršaja koji su se desili na referendumu. Pa dakle, vi u takvoj atmosferi ne možete da očekujete regularni izbor. To je jednostavno nemoguće. Bez nekih drastičnih promjena niko normalno neće učestvovati na ovim izborima. Ja to sad moram iskreno da kažem. Mi smo postavljali neke objave da insistiramo kao Pokret srpske sabornosti, da se svaki glas do poslednjeg na referendumu prebroji i objavi narodu, da se svaka prijava obradi. Međutim, nije uspjelo da dođe do završetka referendumskog procesa unutar 60 dana od donete odluke. Mora referendum da se obori. Ako državni organi, upravni sud u ovom slučaju, budu to uradili, nama to daje nadu da mi možemo da učestvujemo na izborima. Ali ako se potpuno ogluše od ovoliki broj prekršaja, onda zaista ja ne znam kako misle da mi, šta treba da izigravamo, da damo nekome legitimitet ovde da bi nastavio ovo što se dešava u državi. Pokret srpske sabornosti to neće da radi. Dakle, evo, ja mislim da sam vam odgovorio konkretno na to. Da, ali vi ste rekli da izlazite na gradske izbore. To znači za te gradske izbore... To nam je plan, moramo da se spremamo. Ako ne, reći ćemo zbog čega nećemo. To je to, vezano ste. Drugo, što se tiče gradskih izbora, tu je samo reč o tome da li će moći da se ljudi urazume da vide o čemu se radi. Vi imate taj deo opozicije koji je vezan za DOS-ov režim, koji zaista na sve načine pomaže naprednjacima i Vučiću. Pazite, oni postave protiv kandidata bivšeg oficira koji je izrazito pro-NATO orijentisan, koji ne može u narodu dobiti nikakvu podršku. Narod ne voli NATO ovde. Znači, oni jednostavno mrze tu alijansu i njihov čovek ovde ne može da pobedi Vučića. Dakle, to je direktan vetar u leđa aktuelnom režimu. Onda, za kandidata, za gradonačelnika Beograde, postave čoveka u 82. godini života. A protiv kandidat mu, bivši vrhunski sportista, u punoj snazi da ga nosi u zubima. Pazite, nema govora da može da se podrži. Znači, neverovatno, kao da rade zajedno. Ja zato stalno tvrdim da postoji sprega bivšoj ove vlasti. Samo ne znam u kom pravcu ide, verovatno im to teledirigovano neko od tih zapadnih ambasada govori kako će da reaguje. Dakle, sve ide ka tome da toliko kandidata baš se bira. Svi su postavili generala Delića, to on je teška opozicija, čovjek. Da, on bi imao više. Izneo je takve stvari u ovom režimu, a bio recimo u istoj stranci sa aktualnim predsednikom. Zašto nisu njega stavili? Što nisu mene podržali za kandidata za gradonačelnika Beograda, nego čoveka u 82. godini života. Mesto gradonačelnika je operativno mesto, ne može to čovek u dubokoj starosti i teškoj penziji, znači 15 godina čovek u penziji, ne može on da radi te stvari. Ali nikad nije ni bio operativac. Znam, ali to je čist vetar u leđa ovoj vlasti. Znači, takav neki svetskog šampiona sportistu ne može da pobedi. A ko je onda opozicija u Srbiji? Pa ja mislim da smo mi, ovako koji nikad nismo učestvovali ni u jednoj vlasti, da smo mi prava opozicija. Kogod je učestvovao u ovoj vlasti, napravi neki dogovor, takozvani dogovor o nenapadanju, jer ovde smo sad u tokom ove emisije rekli šta je bilo glavno predizborno obećanje Aleksandra Vučića 2012. Će pohapsi sigurno bar 2000 ljudi. Između 2.200.000, koliko se svi dali, bar da je 2 pohapsio, pa ajde. Jer on zaista jeste imao obimne materijale o krivičnim i prekršajnim delima dosovske vlasti. On je to radio još kao generalni sekretar radikala. Jako je bio obavešten o tome.
Ja se sećam zbog nekih situacija u kliničkom centru i ja sam mu dostavljao neku dokumentaciju. Dakle, on je u rukama, kao posle prvo generalni sekretar radikala, posle i zamenik predsednika Srpske napredne stranke, imao obimnu dokumentaciju o krivičnim i prekršajnim delima raznih činilaca u društveno-političkom sistemu Republike Srbije. Ali vidite da je on tu birao. On je to stavi na sto, pa bira koga može da ucini, od koga može da ima vajde. I po tome je i oblikovao rad i naših obaveštenih službi, i MUP-a, i BIA, i svega. To je sve odatle poticalo, od kada je on napravio taj koordinacioni centar, pa on bio prvo direktor tog centra, pa onda dao ovome Neci Stefanoviću. Znači, sve se vrti oko toga koga on može da drži pod ucenom za koja krivična i prekršajna dela, i tako je oblikovao on državni sistem koji njemu odgovara. Drugim rečima, napravio svoju privatnu firmu. Napravio svoju privatnu, kao Milo Đukanović. Samo što je to ovde mnogo teže raditi nego u Maloj Crnoj Gori. Ali vidite, i Milu se otelo. E sad, koju je cenu koju će Srbiji morati da plati ako ostane Vučić dalje na vlasti? Šta mislite, u kom pravcu će ići dalje onda? Pa ići će u pravcu NATO Saveza, Evropske unije. Nas će da obaveštavaju o tome da je to neophodno, da sad Rusija ima velikih problema, njima je na pragu veliki rat u Ukrajini, da jednostavno oni nama okreću leđa, da je to razumljivo zato što moraju da se bave problemom na pragu od kuće i da mi jednostavno, da bismo biološki opstali, pri čemu se o duhovnom opstanku uopšte ne vodi računa, dakle da bi biološki opstali, moramo eto da uđemo u NATO i Evropsku uniju. I tu je jedna velika sramota i Srpske pravoslavne crkve, jer oni isto ne govore o duhovnom opstanku ovog naroda. Naš duhovni opstanak je vezan za pravoslavne zemlje, od kojih je najveća Rusija. Nemojte da se lažemo, ljudi. Bez toga nema nam opstanka. Kada kažeš, a šta to znači, ajde duhovno, pitaće vas nešto. Neko kaže, na hleb se ne maže, na primjer, duhovno. A šta je onda? Evo, ja ću vas... Na hleb ne maže. Jel se sećate kad je bio onaj sabor na Kritu? Sećam se i tekako. Tad su mitropolitan Filohije i patrijarh Irinej sarađivali dobro. Jako dobro su sarađivali. Oni posle je došlo do nekih nesuglasica kad su počeli liti, ali i to je prevaziđeno. Dakle, sabor na Kritu je bio onako pod rukom Vaseljenskog patrijarha. On je to koordinirao. I naša delegacija je rekla da će doći u najvišem sastavu. Međutim, iz Moskve je došlo obaveštenje da sabor na Kritu je pod pritiskom zapadne obaveštajne zajednice sazvan da bi se pravoslavlje okrenulo lagano ka zapadu. Dakle, ka tom takozvanom ekumenizmu. I dolazi do odluke u našoj crkvi da ipak ne ide patrijarh, nego da ide mitropolitan Filohije, jer je on tamo za njih veći autoritet bio od naših patrijarha ili ne. Ali je naša crkva odreagovala. Znači, poslala jednu delegaciju na nešto nižem nivou da ih ne bi uredila i taj sabor je propao. Ruska delegacija uopšte nije otišla. Dakle, ne kažem da mi nismo pogrešili, ali tad nije bila ovakva kriza u svetu, bilo je malo lakše da se živi te 2017-18. Moglo je tako da se uradi. Sad je velika kriza, sad se mora ipak uraditi onako kako ti kažu naši veliki braća i prijatelji Belorusi i Rusi, jer oni prate ovo sve što se dešava u svetu u stanju slobode, a mi smo ipak u stanju određene okupacije ovde. Dakle, pogledajte naše medije na što liče. To je sve diktat Zapada. Vi nemate to ni u Minsku, ni u Moskvi. Dakle, ako ćemo o tome da pričamo, o obaveštenosti, o viziji, šta treba da se uradi, mi moramo tamo da se okrenemo. To su zemlje koje nam nikada nijedno zlo nisu uradili. Kad god nam je zlo došlo sa Zapada, oni su došli i pomagali nam. Naravno, bio je jedan moment jako ozbiljan, a to je period vladavine predsednika Trumpa, kada zaista nismo imali sa Zapada takve pritiske. Eto, odjednom, otkad je došao ovaj prevarom izbornom Bajdena vlast, opet kreću isti onakvi pritisci kao što su bili u vreme Clintonovih i Obame. Dakle, ne treba se prema Zapadu odnositi striktno da svi ne valju. Ne, jedan veliki deo upravo te zajednice u Sjedinjenim Američkim Državama valja za nas. Dakle, taj republikanski koncept tamo je za nas idealan. Vidite da mi stalno imamo problem kad dođe njihova demokratska stranka na vlast. Bombardovali su nas u vreme Clintona, sad su veliki problemi u vreme Bajdena. Sa jednim drugim delom Amerike nemamo problema.
Dakle, u to treba da se usmeri naša diplomatija. Ne vidim šta je tu problem. To sasvim jasno i otvoreno treba se kaže. Ja znam da moraš da imaš neku saradnju pre, ali uvek možeš da posetiš na jedan kulturan način. Mi u vreme predsednika Trumpa nismo imali tih problema. Šta je sa vama? Znači, to je jedan kulturan razgovor ovako koji njih jako boli. E sad, nažalost, to je još jedan od dokaza da smo mi jedna mala državica koja zavisi dosta od tih geopolitičkih događaja, zavisi od ovoga što će sad da se desi u Americi, velike su protesti, velike su razlike. Mi smo pričali pre ove emisije koliko ima država u Sjedinjenim Američkim Državama koje recimo nemaju nikakve pandemijske mere. I ljudi beže iz ostalih delova Amerike tamo da žive, Texas, Tennessee, Florida. Dakle, tamo, evo sad u Kanadi konvoj je dostigao 70 km, koji kreće, krenuo iz Vancouvera ka Otavi da smeni premijera Trudeau. Samo nešto da vam kažem, ljudi su izbrojali broj tih kamiona i sve i kad su stavili, kažu da nije 70, nego da ide i do 100. Jel nemoguće da je toliko, ako ima toliko kamiona, uspeli su u jednom snimku koji je išao helikopter do kraja, da izbroje koliko ima kamiona. Pa to su kamion. Onda sve kamionđe u Kanadi. Da, da, i onda su gledali prosek dužine. Mi imamo tako iz pokreta Srpske sabornosti dvoje tamo naših članova i dobijamo ovaj obaveštenje redovno. Sad su skoro stavili obaveštenje da na ulasku u Otavu postoji jedan veliki plac gde može da se kamion ostavi, onda dođe mini bus po tebe, ideš u centar Otave na miting, jer je sve blokirano. Znači, blokirana je država, prelaz između Ontarije i Kvebeka. Jedna lepa stvar se desila umeđu vremenu, eto, ajde da pohvalimo nešto i ovu vlast, došlo je do sporazuma između provincije Kvebek i Republike Srbije u međusobnom priznavanju socijalnog i zdravstvenog osiguranja. To je jako lepo. Ne znam za zdravstveno, za socijalno osiguranje znam, a verovatno da je tu i neki deo zdravstvenog u smislu onog putnog osiguranja, ako se nešto desi na teritoriji jedne države dok je neko u tranzitu. Ali to je jedan lep ovako gest, jer mi imamo jako puno iseljenika u Kanadi. Zašto baš Quebec? Zato što je to francuska provincija koja je okrenuta ipak Francuskoj. Ipak su oni nekoliko puta imali 49-51% da se odvoje od cele Kanade, pa im se izlazi u susret da oni praktično mogu da funkcionišu kao država. Zato je napravljen ovakav, jer ovo je praktično međudržavni sporazum između Kvebeka i Republike. Ja, malo mi je čudno, ajde da je Vojvodina sa Kvebekom. Da. Normalno je region sa regionom, ali, kako, da, ali ne savezna država sa... Da, ne damo čanku ideju. Ne, nego je normalno u svetu kad se prave da istog nivoa država sa državom, region, federalna jedinica sa federalnom... Eto, to je jedna lepa stvar koja se desila u vreme ove vlasti. Dakle, da ne bude da sam ja sam sad neki namćor koji stalno napadam Vučiću. Evo, priznajemo, ovo je sjajna stvar. Ne, ali kako ćemo, evo, ali kako da narod zna isto, evo, govorite o medijima, svesni smo dok ova pandemija... Pa teško narod da smo. Evo, pandemija dok traje... Jesi vi sećate koliko je problema bilo se otvori ruski kanal ovde? Nije ni danas otvoren. E sad, pazite, u našem državnom establishmentu imate i neke ministre koji su ruski eksponenti, kao Nenad Popović. Znači, on kao ministar jednu frekvenciju je mogao da izdestuje. Međutim, on nema snage ako dođe tamo iz engleske ambasade, ne smete pustiti rusku televiziju, ni u ludilu, moraju da prekinu sa tim aktivnostima. Zato ruska televizija nije otvorena. Dakle, jači je uticaj daleko zapadnih ambasada u Srbiji nego ruske ambasade. To je taj problem. Ja znam, kad je pričao predsednik Putin s našim predsednikom, pa ga je zanimalo za status onog centra u Nišu. Da. To je sramota što nije diplomatski. I zašto diplomatski? Vučić odgovori, pa ne smem to, napašće me Brisel. Pazi, ti kažeš najmoćnijem čoveku na planeti, ne smem, napašće me neko mali Brisel. Se ne radi tako. Kažeš, ja bi, ali vi pomozite. I dalje samo ćutiš, pa ako te ovi napadaju, ne znam, to je Putin preuzeo, vidite s njim tamo. Neverovatno je koliko je to jedan diletantizam diplomatski. Ja tako kad dobijem te informacije, samo se nerviram, jer to u principu nije ništa teško. Tačno je da oni vrše pritisak na naše funkcionere, uradite ovo ili ono. Ali u pitanju je ruski centar. Ja ne mogu Putinu da kažem, ne, vi ako možete, izvolite, pa mu recite. Pa da vi šta će on da im odgovori? Posle 5 dana ti samo dođe iz foreign office, okej, pusti to. Ne, pitao sam za medije u smislu kako probiti tu medijsku blokadu. Evo sad, a da li je dovoljno, evo, Ana Brnabić je Srbin info napala ničim izazvano što bi. Napala i danas, da budem pošten.
Mi za, ne da bi sad sebe, nego govorim, evo kad je ova kriza nastala, koja u svetu traje već 2-3 godine zdravstvena, mediji su brzo menjali uređivačku politiku i u skladu sa nekim zvaničnim režimskim stavovima su sebe prilagodili, čak i ako su izrazito opozicije. Dakle, bilo je momenata kada su režimski stavovi, recimo, odgovarali stavovima televizije Srbin Info. Prvi put se to desilo kada je predsednik Skupštine Ivica Dačić rekao da je u vreme predsednika Forda u Americi došlo do mandatorne prinudne vakcinacije, pri čemu je više ljudi umrlo od tih vakcina nego od bolesti. Znači, on je to rekao na nacionalnoj frekvenciji. I onda ja u pokretu srpske sabornosti kad učim to, samo citirajte Ivicu Dačića. Ništa nemojte drugo, nego naš predsednik Skupštine je rekao to i to. Drugi moment je bio kad je predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, rekao, isto na nacionalnoj frekvenciji, ma farmakomafija neće ni jedan posao da radi bez zarade od 20 milijardi dolara. Na nacionalnoj frekvenciji. Samo citirajte predsednika Republike. Ne može da procesuira neko što vi citirate predsednika Republike. To što oni nisu ponovili te izjave, izvinite, molim vas, mi citiramo aktuelni establishment. Dakle, vlast je takva da svašta su pričali i možete da nađete nešto i što se kaže za svoju dušu. Što se tiče Brnabićke, ona je tu s tim izjavama najviše podbacila. Ja sam čuo da je ona vas optužila za ljudskost. Da nemamo ljudskost. Da nemate ljudskosti u sebi, ali da vidimo, recimo, u slučaju moje ćerkice koja je preživjela rak mozga, ona je trebala uredbom vlade Srbije da odobri refundaciju troškova lečenja od 56.000 evra koje su utrošene u Parizu tamo kad smo bili da se odredi citostatik koji treba za moje dete, posle čega je primala 6 meseci tu hemioterapiju i preživjela. Kakva je ljudskost u tome da ti ne odobriš za dete refundaciju troškova lečenja, ti pričaš o ljudskosti. Kaka je to čovek, žena, šta je? Znači, ugledni ljudi su joj slali. Slao je profesor Miladin Ševarli iz Laksa. Slao je Vjerica Radeta u trenutku kada je bila potpredsednik Narodne skupštine. Vladan Glišić je sad slao zahtev iz ovog saziva kao narodni poslanik. Sindikat lekara i farmaceuta je slao. Znači, svi obaveštavaju o tome da ona, kao predsednica vlade, uredbom vlade Srbije, ali je vlada Srbije osnivač zdravstvenog fonda, može da ispravi sve pravne i administrativne greške koje su se desile. Tu je bilo niz pravnih i administrativnih grešaka u tom postupku za koje nismo mi krivi, nego tamo neki ljudi koji su vodili taj proces refundacije troškova. Dakle, sve se to ispravi jednom uredbom vlade Srbije, ona bez ikakvog odgovora sve svaljuje na Lončara. To zlaja, to naravno ne da vam pismeno, nego tamo priča ljudima koji je pritiskaju zbog mene. Evo ja imam sa njom to iskustvo, gde je tu ljudskost, evo sam. Ja vidim ovoj Zlatanović, čovjek ima ljudskosti, čestitosti, morala, poštenja. Ovamo ne vidim nikakvu ljudskost. Biste vi dali mom detetu refundaciju troškova lečenja od raka mozga? Treba je postaviti. Znači, samo treba postavljati takve primere očigledne gde su oni pokazali svoje pravo lice i kakvi su. E, pitao sam i teo sam, ajde, pričali smo o medijima. Verujte, od njih je najbolji primer. Samo metod komparacije, poređenja. Uradila si ovo, nisi uradila ovo. Da vidimo ko je tu ljucak, ko ima čestitosti, ko ima poštenja morala i time oni mogu da se dotuku. Kao što je ovaj primer za smisao društveno-političkog života. Šta si obećao ti 2012. Ko će sve da bude uhapšen? Čiju si nosio robijašku majicu po parlamentu sa broj 001? Čiju je nosio? Mlađan Dinkić, tako, pa gde on sad? Bio mu i ministar u vladi čak. Sad je Milo Đukanović u savjetniku. Savjetnik. Pa to je taj zatvoreni krug o kome vam pričam. Oni ponekad nekog puste, ko obeća čvrsto, što se kaže na pionirskoj marami, časna pionirska reč, da će se držati tog i tog dogovora, puste ga u krug i to sa malom funkcijom. Dakle, krug je zatvoren između sadašnje i bivše vlasti. E, zašto sam pitao ovo i oko medije i sve ostalo? Imamo baš to, zatvorene krugove, koncentrične zatvorene krugove koje kao neka vrsta kaste ne dozvoljavaju većem delu stanovništva da ima uopšte uticaj na proces u društvu. A koriste novac većeg dela stanovništva, jer sve je oko narodnih para koje se koriste iz budžeta za njihove međusobne mahinacije. Narodne pare, a njihova odluka kako se raspravlja. Nego kako... Da li može narod da se samoorganizuje na nekom novom principu? Da li, evo, na primjer, govori Karl Marx,
čovjek koji se bavi i zdravstvenom politikom i vezano rudarstvom i sve, i otkako je desila i ova zdravstvena kriza, ali i ova ekološka, on smatra, kažem, možda je vreme došlo da se podelimo u smislu u svakodnevnici, možemo ovako, kao u okviru države da živimo, a da pravimo svoj paralelni zdravstveni sistem, školski sistem, ako trebamo i ekološki sistem. Ja ću živjeti po mojim pravima. Da li je to rešenje ili ipak mi moramo nekako druge? Da li možemo njih da napravimo plemenitim koji su na vlasti, da kažemo, ljudi, poubijate i svoju decu, ovaj zagađen vazduh i vašu decu zagađuje, ne samo našu. Pazite da vam kažem, njima je najbitnije da ne odgovaraju, da posle ne idu u zatvor. Oni su čak primerima hapšenja ovih predsednika opština po Beogradu, Grocka i Palilula dali primer kako će neposlušni da prođu. Ali isto to je ono čega se oni plaše kada siđu sa vlasti. Zato postoji zatvaranje tog kruga, jer oni su međusobno napravili taj pakt o neprocesuiranju, tako se to zove, da se nećemo. To je jedino što može da se uradi, da se obeća abolicija ako siđu s vlasti. Međutim, neće vam se tu složiti politički faktori. Ja prvi u pokretu srpske sabornosti to ne bih mogao da izlistujem, verujte mi. Napali bi mi na starešinstvo. Ljudi su ozlojeđeni, oni žele da se procesuiraju, ovi koji su opljačkali državu. Ja ne mogu tu ništa da pomognem. Ja imam neku ideju, kao vi što ste sad rekli, ajde samo da se sklone, da ih ne vidimo, pa ćemo mi da izvučemo ovo što je preostalo od zemlje. Ali narod to ne želi. Ne, ali da li... Narod želi da vidi odgovornost. A da li može kao i rani hrišćani da podelimo se, odvojimo se, ne možeš sa budalama, pravi svoj paralelni sistem, svoje škole, svoje bolnice, svoje... Pa to je jako teško ako nemaš bar vlast na lokalnoj samoupravi. A to može da se desi, ima nekih opština koje mogu relativno lako da se osvoje, da iskoriste u zakonodavnom sistemu sve što je pod njihovim ingerencijama i onda da pravko recimo u vreme Slobe Miloševića, što je Biđo u Svilanjcu živeo oko Bubregu, bio najbolji grad od Beograda, Biđo napravio Manhattan tamo, a opet u okviru jednog režima. Dakle, to jesu neke mogućnosti, s tim što taj predsednik opštine ipak mora da je u kontaktu ovde sa ovom centralom. To će malo teže da ide u ovo vreme globalističkih agenda, jer oni gledaju sve da poravnjaju, međutim nije nemoguće. E sad, ovo potpuno izopštavanje iz državnih sistema se desilo s jednim američkim državama. Postojala jedna grupa u Oregonu koja već po šumama živi jedno 10-15 godina, tu ima nekih 300-400 ljudi, postoje Amiši koji žive vekovima van državnog sistema Sjedinjenih Država, međutim oni su uspeli zakonski da to regulišu kroz svoja prava, da država ne sme da ih dira. U Kanadi su Indijanci, koji su kao native people, znači oni koji su tu bili od pre, regulisali to pravo apsolutno. Ja sam bio tamo i u Keloni, u Kaliforniji. Kako to funkcioniš? Oni žive u rezervatima, dakle, apsolutno ništa ne postoji tamo što njih dotiče, imaju svoja pravila. Kad izađu iz rezervata, moraju da postupe po kanadskim pravilima, ali su opet malo nešto zaštićeni. U rezervatu, tamo to je... Ne postoji kanadski. Moj kolega iz gradske bolnice, internista, doktor Kljajić je radio, da bi nostrifikovao diplomu, radio je 6 godina u indijanskom rezervatu kao njihov doktor. I oni su ga kao Srbina sjajno prihvatili. Znao je da prepiše neki čaj i to nije samo bazirao na ovu farmakomafiju, nego je umeo da ti da neki lek koji je indijancima odgovarao. I onda su ga obožavali tamo. Kada je prešao u Vancouver da otvori svoju kliniku kao family doktor, ovi su očajni bili, treba im dođe neko ko ne zna prepiše nijedan čaj nego sve lekove. Tako da taj primer znam iz tih indijanskih rezervata kako su oni to tamo dočekali. Duše, to je pre 20 godina priča, ne znam sad baš kako je, ali verovatno da je nije postojala mogućnost da se u tim indijanskim rezervatima nešto bitnije desi. U ostalom, ovi sada protesti koji su se desili u Kanadi su upravo protesti tih ljudi koji žele da žive slobodno, ali oni nemaju ideju da prave rezervate, nego da celu Kanadu oslobode. E sad, to će biti jako zanimljivo da vidimo kako će da funkcioniše, zato što su oni dosta stradali, njima je pretio sindrom Australije. A Kanadjani su ipak nešto malo ratoborni od Australijanaca i zbog toga se ovo desilo, sa što se dešava. U neko vreme onih Vukova, Sontarije, komandanta Marka, oni su svi išli bili do Vašingtona i zapali Belu kuću. Znači, to njima nije nikakav problem. Eto, te ljude tamo odlično zna. Ali baš trebaš onako da im opasno staneš na žulj. Tako da, mislim da je to plamen slobode koji je prvo naravno u Teksasu buknuo, pa Florida, Tennessee, sad i gore Kanada, i da će to polako da se oslobodi cijela Amerika i onda će nama ovde biti lakše. Eto, ja tako nešto vidim, samo što iskreno da vam kažem, onda ovi podrepaši, ovi globalista koji su ovde bili svo vreme, nemaju šta da traže.
Jer vidite, mi smo kao pokret srpske sabornosti ne samo u kontaktu, nego i direktni učesnici tih događaja tamo. Znači, sutra nešto da dođe ovde, ja ovima bi rekao i bivšoj i sadašnjim prijatelji, ja sam vas upozorio kod Zlatanovića na vreme. Nemoj sad, niko više da me zove. Ogrešili ste se o narod, opljačkali ste narodne pare. Koliko god ja da želim da aboliram vas, ne da sistem. Ovde je sad najbitnije da vidimo da li ćemo mi moći da ovaj naš ustav zadržimo na onom nivou kakav je izglasan 2006. i dobio blagoslov od blaženopočivšeg patrijarha Pavla. Mislim da su tu neki vaši sagovornici koji su prethodili meni u pravu da je to najbitnija stvar. Jer upravo je upodobljavanje Ustava Republike Srbije nosilacima krupnog kapitala sa zapada ono što je trebalo da se desi. Dakle, to nikako naš predsednik ne želi da nam kaže istinu, jer njemu se videlo da nije on baš za to, da to se tako menja, ali mora. Zašto mora? Zbog nekih ucena koje ima od tih zapadnih obaveštenih zajednica. Ja sad ne znam u što se on sve upleo. Prvi njegov dogovor je bio 2013. u Halifaksu, tamo je išao u tu zapadnu obaveštenu zajednicu, pitao šta treba da radim, treba da radim što je to, tako su mu rekli. Posle toga nemam više pouzdane informacije šta se sve dogovarao, ali ovaj razgovor sa Putinom, gde njega čovjek lepo pita šta će s onim centrom u Nišu, daj diplomatski status, ne mogu, napašće me Brisel, to vam je jasno o čemu se radi. Dakle, nikakve mi nismo igrači na dve stolice. Ovde je apsolutno sve pod kontrolom zapadnih ambasada. Vi ne možete, kad je zdravstvo u pitanju, na recept, možete dobijete samo lekove privatnih zapadnih farmaceutskih kuća. Nijedan ruski lek vi ne možete dobiti na recept. Svarno? Ne, ne. Ruski lek možete kupiti u Sibirskom zdravlju u nekim drugim apotekama za pare. Za nije lek to lek ako... Na recept nijedan. Na recept možete dobiti samo proizvođače zapadnih privatnih farmaceutskih kuća. Je li tako bilo pre? Nije. Nije baš bilo tako. Ovde je sada, dobijali ste naše lekove na recept. Naše, ali ja se sećam i ruski. Hemofarm su vam kupili Nemci. Ja se sećam da sam čak jedan češki lek pio od svoje vreme. Kad sam imao sam problem sa glavom nešto. Dakle, ovde je reč o usisavanju budžetskih para od privatnih zapadnih farmaceutskih kuća. Dakle, oni su potpuno, to nije samo kod nas, to je ceo region, tako i sisavaju pare iz budžeta za svoje potrebe. Nema govora o tome da vi napravite neku saradnju sa Ruskom federacijom tako da možete dobijeti neki lek na recept. Jedino što je napravljeno je za vakcinu Sputnik na Torlaku. A vi znate kad sam ja to predlagao? 2012. kad je Rodoljub Šabić rekao da ne može da dođe do ugovora koji je sklopljen između Novartisa i Torlaka. O tome smo pričali još u jednoj emisiji davno kad sam bio kod vas. Da. Ja sam shvatio da su zapadne farmaceutske kuće suviše jake za naš državni sistem. Da mi to ne možemo sami. I tada je u Srpskom lekarskom društvu bio neka kontinuirana medicinska edukacija iz zdravstvenog menadžmenta, pošto sam ja tamo predsednik sekcije za zdravstveni menadžment, i ja sam predložio, ljudi, ovo je nama teško, mi strane zapadne farmaceutske gigante ne možemo da isteramo iz Srbije, ali daj da vidimo ko može. Ajdemo u institut Torlak da damo Rusima. Oni imaju ozbiljnu državnu farmaceutsku industriju. Oni će se obračunati sa ovima sa zapada, jer mi nemamo snage. Tek sad dolazi do saradnje, to samo po pitanju jedne vakcine, to je malo. To nije taj moj elaborat. Ali možemo mi svoju industriju da farmaceutsku promu? Nema šanse. U ovoj konstelaciji govora nema tamo. A šta je potrebno? Pa Vučić je pričao da je to uradio, što nije napravio. On je 2020. pričao, mi ćemo sad ovo, ono, na torma ništa. Ne, pitao sam da li imamo ljudski kadar, ljude. Imamo sve, ali ne smemo zbog tih zakonskih dogovora. Ali to je meni bitno. Znači, još nisu nas toliko uništili da nemamo ljude koji će. Ne, ne. I ipak imamo... Imamo. Ne, pitam vas i, evo, meni je... Imamo i resurse i ljude i može sve da se uradi. U pitanju su samo dogovori koji se prave, gde jednostavno do ovoga što ste vi sada pitali neće doći ukoliko se konsultanti, u stvari agenti, privatnih zapadnih farmaceutskih kuća, ne isteraju iz državnog sistema sa rukovodećim mestima. Dakle, oni mogu da budu obični lekari, ali da se ne pitaju ništa. Ne mogu da budu državni sekretari, ministri, članovi kriznog štaba. Ne može tu da bude neko ko je konsultant privatne zapadne farmaceutske kuće. A ne može i strane uopšte. Sukobu interesa. A ne može. On upodobljava zdravstveni sistem Republike Srbije nosiocima krupnog kapitala, čiju zaradu uzima. Da. Dakle, takvi ljudi kad se očiste, onda može ovo što ste vi rekli. A do tad samo jača sila može da ih pomeri. To je u ovom trenutku Kinezi i Rusi. I kroz to ja vidim manevar naših vlasti. Vidi se da je to naša vlast shvatila da je ona ušla
sa Kinezima i Rusima, jer oni su jedini koji mogu da se obračunaju sa nosiocima privatnog zapadnog farmaceutskog kapitala. Šta ćemo? Tako vam je to. Mi sami nemamo snage. E sad vraćamo se opet na opoziciju. Da bismo imali neku pozitivnu alternativu i ove vlasti i strane i okupaciji, a pokret srpske sabornosti jeste ta pozitivna opozicija. S kim biste vi mogli da sarađujete u toj borbi za oslobađanje Srbije? Ovo sad za referendum je bila saradnja apsolutno sa svima koji su rekli da će zaokružene. Uopšte nismo birali. Znači, naši su recimo bili kontrolori u Banatu, Vršac i to, sa ovim iz Suverenista, sa njima su bili kontrolori. Zdrava Srbije. Naš predsednik opštinskog odbora u Vršac, Bata Vučetić i njegovi, ti su bili jedno 15 kontrolora koji su apsolutno njima stavili se na raspolaganje. Ovde su bili sa ovima Boškovima kontrolori. Znači, nikakav problem, kad je neko veliko državno pitanje, kao što očuvanje Ustava bio, da mi sa takvim šareno stupimo u koaliciju. Međutim, kada je reč o ovim stvarima koje sam vam ja sada iznao, toga se mnogi plaše. Zašto je to tako, ne znam. Da li možda smatraju da suviše agresivno iznosim neke informacije u javnost, pa sam ja lično problem. Ja kad to pitam, ne, ti si super, sve govoriš istinu. Izgleda ipak to. Ali to ćemo videti u nekom narednom periodu, ako se uopšte odlučimo da može, jer pazite, referendum je mnoge stvari pokazao. On je pokazao da, dakle, čitav jedan blok, ako se udruži, može da dovede do promene vlasti. Međutim, vi u tom bloku imate ljude koji su otvoreni globalisti. Mi zaista ne možemo sa njima. Dakle, mi smo pre svega antiglobalistički pokret. Odmah vam se otvara jedan problem u budućoj nekoj saradnji. Znači, morate da postavite osnove šta će biti kada ovi odu sa vlasti. Dakle, ja sam vam rekao, meni je manje bitno da li će neko sutra bude procesuiran i ne. Da se ja pitam, mogu bi da napravim neki dogovor. Ali nije pošteno prema ovim ljudima koji su verovali u mene i taj pokret srpske sabornosti. Ako toliki narod želi da se procesuiraju, pa ljudi, šta da vam radim? Što ste radili te stvari? Morate da budete procesuirani po našim propisima. Dok još ste u zemlji, da možete da budete dostupni organima. Dakle, zaista tu ne mogu, posle ovoga svega što se desilo, nikome da pomognu. Ali kada dođe do promene vlasti, vi morate da imate postavljenu situaciju pre svega kod koga ćete dodati. Sećate se da je uvek bilo kada dođe neko na vlast u koju je državu prvo otišao. Pa je Koštunica otišao u Pariz prvo. Pa. Uvek se po tome gleda. E, to vam je istina. Što se nas tiče, pre svega saradnja s Belorusijom i Rusijom. Znači, tako smo se mi u starešinstvu dogovorili. Samo smo napravili presek situacije od koga nikada ni jedno zlo nismo doživjeli. Nikakvu neprijatnost. Od koga smo samo dobili pomoć ili nismo dobili odmaganje. Dakle, samo prost presek istorijske situacije se desio kod nas. Ajde više da ne eksperimentišemo stalno neko okretanje na zapadu, stalno odande dobijemo neke negativnosti. Dakle, kod nas je tako. E, već to je polazna osnova da s nekim možete da sarađujete ili ne. Drugo, što se nas tiče, pazite, to je prosta računica. Šta vam je veće tržište, Evropska unija ili Evroazijska unija? Koliko ima tamo milijardi stanovnika? A gde možeš da plasiraš pre robu, to je važno. Pa je vam 2-3 milijarde stanovnika, više od 500 miliona. Da. Znači, prosta računica je kod nas. Zato smo mi toliko marginalizovani u medijima, jer mi prosto sve objasnimo šta je za nas bolje. Niko od nas u pokretu sabornosti nije ucenjen od zapadnih ambasada. A i kod vlasti, i bivše i ove, ima glavni akteri su ucenjeni od njih. Dakle, oni njih jednostavno isturaju u medijima da bi objasnili neophodnost. Sećate se kad je došlo, recimo, do sukoba između Koštunice i ostalog dela DOS-a, Evropa nema alternativu. Pa da, čovjek objašnjava kako nema alternativu. Pogledaj to okolo po svetu, kakvih ima alternativa. Dakle, eto, to su vam ta spinovanja koje sada su ponovo aktualna posle 15 godina. To je bilo pre 15 godina. Dakle, opet se vraćamo na staro. Evo sad je došao red na nas iz pokreta srpske sabornosti, ja pokušamo da urazumimo ovaj narod, ukoliko zaista izborna procedura bude takva da može da se izađe na izbore. A sad trenutno to nije, verujte mi.
A kad su pitani lokalni izbori u Beogradu, s kim biste mogli da sarađujete i po kojoj osnovi? Jer kažu uvek, lokalna politika ne mora da bude kao i republička. Zato vas i pitam. I šta biste vi Beograđanima ponudili što, na primjer, ne nudi ovaj blok oko bivših demokrata ili što nudi režim ili što ne nudi, na primjer, suverenost? Prva otvorena ponuda Beograđanima je da glasaju za ljude koji nikad nisu bili u Beogradu ni u kakvoj vlasti. Jer svi pravi Beograđani, izvorni, su nezadovoljni ovom i bivšom vlasti. Dakle, nemojte glasati ni za ove, ni za sad. To je to što je pre mene izbačena parola da ovi odu, da se oni ne vrate, pa me sramota da je koristim, jer je to u stvari Boško izbacio. Dobro, ali dobra parola. Ali ajde, evo, kažem da je to njegova parola i... Kad je nešto dobro, nije važno če. Nismo prihvatili i imenujemo ko je rekao. E sad, vidjet ćete na našoj konferenciji za štampu u Medija centru, bit će i predstavnik udruženja penzionera, jer oni su ljudi nezadovoljni ovim što se dešavalo. Smatraju da je Krkobabić izigrao njihovo poverenje. Jesu se nešto pocepali, ali velika većina je shvatila da su penzioneri u stvari na neki način prevareni. Da to nije tako kao što se njima obećalo. Prvo smanjenje, pa neko minimalno povećanje, a standard sve je niži zato što cene rastu. Dakle, osjećaju se izigrani. Koliko sam ja shvatio, oni će meni dati podršku za tu trku za gradonačelnika Beograda. Tako da to vam je prvo. Onda pokret antiglobalista. Znači, to je prva saradnja koju smo odmah momentalno napravili pri osnivanju. Ivica Božić, pokret antiglobalista, zato što zaista smatramo da jedan antiglobalistički pokret mora da svi da mu se poklone. Jer su to one ideje, mislim na globalističke ideje, koje su rasturile i ovu našu zemlju i prethodnu zemlju, i to su sve globalisti radili. Dakle, zbog njih smo ovoliko stradali ovih 30 godina. Sad, još neke saradnje, da li će biti to sad u ovom momentu, ne znam da vam kažem. Znači, na teritoriji grada Beograda imate mnogo ekoloških pokreta, od onoga za zaštite Košutnjaka pa do Zeleni zvezdare. Dakle, svi oni su nama prioritet, zato što mi smatramo da je zagađenje u ovom gradu katastrofalno. Blato gore. Da mora da se izvrši pošumljavanje. Dakle, imate nenormalne izjave nekih naučno-istraživačkih radnika, kao što su dekani nekih fakulteta, da je sasvim dovoljna pošumljenost u Republici Srbije od 30%. A pošumljenost pre 150 godina je bila 80% u Republici Srbije, a broj stanovnika 5 puta manji. Dakle, ja stvarno ne znam kako je moguće da takav dođe na neku funkciju. Ja sam bio u jednoj emisiji Glasa javnosti sa Ristićem, sadašnjim prorektorom, koji je to sve plastično objasnio. Onda ga ja to upitam, pobogu kolega, pa da li je moguće da ovakvi daje? Pa to je politička izjava, naravno, treba se izvrši pošumljavanje, bar do 50% da bi se obezbedili i ove zdravi uslovi, a tu je Beograd najugroženiji. Jedini projekat koji imamo protiv zagađenja je projekat Košava, prirodni projekat, kada ona dune malo da raščistimo. Mi nemamo nikakav drugi projekat. Nažalost. Eto, to su sve neke aktivnosti kojima ćemo da se bavimo, ali ja se vama izvinjavam, ja zaista ne smijem da ih pričam. Do nedelju dana pred izbore, zato što me svi kopiraju. Šta god da kažem, odmah neko izađe na internet, napiše ispod svoje objave, da niko ne kaže ko je ja ovo pošteno što sam rekao, da ovi odu, da se oni ne vrate, Boško Obradović. Ja to otvoreno kažem. A da li biste potpisivali izjavu šta biste, zašto biste se sigurno zalagali, a zašto ne biste? Zato što Srbin Info ima akciju da u poslednjem ponedeljku pred izbora pozove sve političare da potpišu neku vrstu izbora. Izjave mi sad sa advokatima radimo da sastavimo u skladu sa sadašnjim zakonom. Znači i da najminije 3 stavke svaki političar ili organizacija kaže za ovo se zalažem, za ovo se ne zalažem. To je sigurno garantovač, ali to je jako bitno, to su mi rekli, imovina. Jer jedino to ima smisla. Tu vam ja slabo stojim. Ali dobro, ali ima, ali kaže ako čovjek... Da, pa nešto je Srđan Nogo tako. On jeste pričao, ali druge, ajde, jeste na njegovoj ideji, ja mislim da će se uključiti to i Nogo, ali su ovo drugi advokati i oni su mi rekli iskusni. Svarno, kaže, preko imovine može zakonski da se to, a preko drugih neke stvari, da ne kažem šta uzmeta. Može, pa evo da vam kažem, jedna od ključnih stvari koja nas karakteriše je naplata 105 milijardi štete od NATO saveza.
Dakle, to je ono što ćemo tražiti, a nećemo, a nikada nećemo da budemo članica NATO saveza. Znači, dva diametralno suprotna stava. Jako je bitno. Evo, to je ono po čemu se mi karakterišemo, gde smo jedinstveni, da ćemo momentalno insistirati, bilo u kojoj strukturi vlasti da smo, da imamo predsednika neke opštine. Dakle, odmah ćemo podneti zahtev u Ujedinjenim nacijama da on, njihov pravni tim reši kako će to da naplati. Zato što to niko nije uradio. Ovde su razne vlasti pitale budalaštinu. Verujte mi, ja sumnjam da ovde dovedu na vlast ljude koji potpišu da neće tražati 105 milijardi. Znači, šta je 105 milijardi dolara? To nam ne treba bolja investicija, kak je Rio Tinto i gluposti. Svi možemo u penziju. Niko ne traži to od 22 godine. I osnovano sumnjam da ta zapadna obaveštajna zajednica traži od naših političara da potpišu da neće tražiti isto. To od mene ne moraju, evo, u ovoj emisiji sad možemo apel meni, to ne tražite. Ja to tražim momentalno, bilo koji moj čovjek da postane predsednik opštine. Pazite, Vrnjačka Banja, Surdulica, gde god je pala neka bomba, imate osnova da tražite za celu državu. Znači 105 milijardi dolara nama dugujete, izvolite gospodu, platite. Oni će se braniti time da to nije bila agresija, nego i vojna intervencija, tako oni nazivaju milosrdno. Nema problema, onda nije ratna odšteta, nego šteta prilikom vojne intervencije, ali ona iznosi 105 milijardi, vi ste pragmatični anglosaksonci, izvolite uplatite. Po matičnom broju građanima, ne mora ni nama da dođe, nego kao ovo sa što se daje ovih 100 evra za ovu decu, po matičnom broju građanina podelite koliko je 105 milijardi i svi punoletni građani dobiju. Potpuno da nas mimo iđe, oni stalno mimo ilaze naše političare zato što opljačkaju dve trećine od toga. Evo, Pokret Srpski Srbonostić, ja tražim, ne morate uopšte nikakve dodirne tačke, svako ko ima dinarski ili devizni račun, da mu se uplatimo po matičnom broju i da završimo tu priču. A gde može neko da kontaktira Pokret Srpski Srbonostić, ako želi da vam pristupi, kako? Ima sajt naš, ja ću to da vam pošaljem, pa možete prikažete. Sajt, da, sajt ima. A ima neki kontakt? Ima pristupnica, ima i kontakt. Je li imate adresu neko? Imamo i adresu, ima i Facebook stranica, ima nekoliko za sve razne oblasti. To je jako zanimljiva priča, vidite, kad se formirao Pokret, je formiran na Veliku Gospojinu, 28. augusta. I sad formirane su tri osnovne Facebook stranice. Ona osnovna, Beogradska i Republike Srpske. I na osnovno je pristupilo 3000 ljudi, na Beogradskoj 1000, a Republike Srpske 7400. Da. Koliko je ljudima u Republici Srpskoj bitnija ta sabornost, jer su vitalno ugroženi. Da. I mene je prosto bilo sramota da sam onda Stanoju Radeljiću, tamo predsedniku za Republiku Srpsku pokreta, predlagao, pa ti treba budeš čoveče predsednik celog pokreta. Ja znam, ne, profesore, samo ti svoje guraj, mi ćemo odavde da pomažemo. Tako da, eto, to je još jedna tema koju nismo načeli. Da, nego mislim, ali ima neko mesto da odu ili da kontaktiraju vas tako preko društvenih mreža? Ima i mesto gde da odu u raznim gradovima, ima kancelarija, Vrnjačka Banja, Surdulica. Ali najbolje ovako preko sajta društvenih. Najbolje tako, pa ko gde živi. I onda ćete lakše, da. A pitam, sigurno će neki. Ima i neki naši članovi su i vlasnici nekih ugostiteljskih objekata i tako. Uvek se nađe neka prigodna prostorija. Mi za sada gledamo tako da regulišemo ta okupljanja, nam je to najlakše. Nema, pitam vas, gospodine Račiću, zato što mnogo puta tako dođu ljudi, gostuju kod nas, kažu nešto zanimljivo i onda nas zovu i pitaju, e, da možemo kako da stupimo u kontakt i sve ostalo, pa ja, ajde, čisto da lakše kažemo u emisiji, da znamo. Da, lako je stupiti preko društvenih mreža, ima i LinkedIn i Twitter i 5-6 Facebook stranica. I onda dalje. Lako je i odmah neko preuzme iz starešinstva. I onda će se tako dalje kontakt biti. I evo za kraj, moram da vam postavim pitanje, vi ste bili uspešan, vi niste bili, nego ste i dalje uspešan hirurg, lekar primarius, to vam je struka dala, to je najveće znanje što može neki lekar da dobije tokom svog profesionalnog života. Mogli ste i živite, ali mogli ste još bolje da živite, da se ne mešate, da niste u politici. Politika vam donela i kapšenje, sigurno i stradanje vaših članova porodice, nije to lako. Na kraju je se, kajte što ste ušli u politiku, je li vam palo nekad na pamet, šta će meni sve ovo? Jeste, ja sam bio odustajao zbog velikih pritisaka, pre svega supruge, to ona se buji dan danas sa mnom i u lošim odnosima zbog toga, jer ona smatra da je to, mislim, ružno, nekako mi neprijatno, sve to ne zaslužuju te. Eto, to je jedna definicija, pošto očigledno me žena poznaje, ali
Kako da vam kažem? Šta vas onda tera? Neki, da odustanemo svega i samo... Ne, nego šta onda vas tera da ostane? Tera me sramota prema nekim mojim precima, znate, ginuli su tu za ovu zemlju, da ja sad ne mogu ko Zlatanovića nešto da ispričam. To mi je... I ja kad objasnim moje deci, moje deca to shvataju. Shvata i drugi deo porodice, pogotovo moji rođaci, ovi koji malo bolje znaju istoriju i šta je sve moja porodica uradila za ovu zemlju. Eto, to je neko opterećenje gde je sad, kako da vam kažem, oštrica na meni, ja imam tako neka visoka zvanja, pa imao sam i neke strukovne funkcije i momenat je opstanka i duhovnog i biološkog ovog naroda i države i ustava i sad nekako nije zgodno ići u zapećak. Nekako, eto, energiju mi daje taj neki drugi deo moje porodice i gotovo svi prijatelji, kumovi, rodbina koji me podržavaju. I onda je njima jedini zadatak da tamo umiramo i bližu porodicu, da me puste da nešto uradim pametno. Ali zaista, vidite, kroz ljude koji se prijavljuju i dobijaju neke funkcije u pokretu Srpske sabornosti, nikad mi niko nije tražio da recimo posle neke izborne pobede ili nešto, zauzme to i to mesto. To je zanimljivo. To je jako dobar pokazat. Znači da je čist pokret. Jer ovde se dešava da pre ulaska u neku stranku, on se nagodi, će bude predsednik opštine Ljig ili tamo nešto. Znači, koji je moj deo? E, to vam je taj entuzijazam. Tako vam se budi entuzijazam. Da možete, da koliki je moj deo kuma na doncima, unapred da mu odrede. A to tako počinju svi politički... E, vidite, to sam ja sad prvi put kroz ovaj pokret Srpske sabornosti doživao. Dakle, šta treba se radi? Radimo to. Znam da je naš predsednik opštinskog odbora Vrnjačka Banja Bora Kostić je organizovao mitinge protiv propusnica i skupio je 400 ljudi, to je za Vrnjačku Banju ogroman miting, ogroman miting, sve je ono napunio tamo kod Vrapca i ono Vrnjačke Banje. Tri prijave su mu stigle sada. Moramo da rešamo, odmah predsednik pravnog saveta se angažuo sa tim našim timom tamo da mu to da vidimo i možemo i da medijski propratimo i vidjet ćemo, neće to baš tako lako da prođe. Jer on je uredno prijavio okupljanje MUP-a. Dakle, pritisak na pokret i na našeg čoveka koji treba da bude kandidat za predsednika opštine Vrnjačka Banja. U Surdelici kad smo imali skup, predstavili smo ekonomistu Slavoljuba Radulovića za kandidata za predsednika opštine Surdulica, koji je čovek iznao ekonomski plan. Ovi zinili i milicije, oni svi zinuli, su prvi put u životu čuju ekonomski plan za svoj grad. To je sve bilo neke trange, frange, mitinzi, ništa, da dođe Knauf, da ih zagadi, da sve neke budalaštine su im pričali. Prvi put su čuli kad čovek elaborira jedan ekonomski plan. Eto, to vam je pokret Srpske sabornosti, to je ta suština. Da će Bog, da će te samo da rastete, jer meni zvuči jako lepo, to je fino. I to što ljudi... Ja sam pristalica u onu da od dole trebamo da menjamo državu. Pa jest. Ovi gore su mnogo trole. Ne vredi, ne treba... Od temelja ide lokalna samouprava da vidimo šta ćemo da uradimo na lokalnom nivou. Jer tu ima toliko tih ekoloških pokreta, udruženja, koji su svi kvalitetni, ali jednostavno nisu videli sebe u velikim partijama koje su na republičkom nivou jake, nego su morali na lokalu da naprave čiste pokrete. E, mi se nadamo da ćemo kao pokret Srpske sabornosti da sve to bude pod našem, što se kaže, krunom Stevana Prvovenčanog, da to mi uspemo da uradimo i jednostavno da ljudi slobodno rade. Mi smo imali nekoliko tih pokreta sa kojima smo razgovarali, recimo pokret za Leskovac Peđa Mitrovića. Dakle, ja mu kažem, čovječe, imaš odrešene ruke, mi samo možemo te podržimo kad sam vidio plan koji on želi za svoj rodni grad. I tako vam je za sve. Znači, mi, ovo što ste vi rekli u tokom razgovora, ne možemo da se mešamo u lokalnu politiku ljudi koji tu živi i nameravaju da žive. Međutim, vi sve imate više, pogotovo iz vladajuće stranke, a takva je bila ona bivša vlast, ljudi koji žele da uđu u opštinsku vlast, da naprave udarac i onda da beže za Beograd. I imamo da stvarno centralna vlast se meša na najgori način na lokalu. Evo, ali Vučiću udaraju i u Gornjim Nedeljnicima i u Žagubici na svoje glasače. To su njegovi glasači bili, njima pravi Rio Tinto. To je čisto ono, njegovim glasačima mene neće. Ne, tebe hoće prvo po izgledu. Tu treba biti oprezan da li je Rio Tinto isteran. Ja podržavam ovo sada što je vlada rekla da raskida sve ugovore, samo da imamo koliko je tu tih ćerki firmi ostalo.
Šta se tu još... Treba zabraniti uopšte kao tako eksploataciju, a ne firmu. Ne trebaju mi Kinezi kao sad u Boru. Isto rade kao Kanadjani što bi radili. To je suština tog problema. Vidite, opet za to treba imati na republičkom nivou odgovarajući pokret. Slažem se. Hvala vam, gospodine Račiću, što ste nam bili gosti. Nadam se da ćemo se ove godine češće vidjeti. Pa evo, počela kampanja, otvorili smo 1. februar, pa sad dalje. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijskih kuća Srbin Info i Centar. S nama je bio primorijus dr. Alek Račić ispred pokreta Srpske sabornosti. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav!